Sad prelazimo na kucanje koda za prikaz trougla. Prva stvar koju ćemo da uradimo je da definišemo koordinate temena trouglova i da ih pošaljemo na grafičku karticu. Sad, pošto grafička kartica najbolje radi sa kontinualnom memorijom, onda ćemo i ove koordinate definisati u jednom nizu. Koordinata levog temena će biti minus 0,5f minus 0,5f, to jest negde na sredini trećeg kvadranta. Set koordinata će biti 0. Ovo je, dakle, levo teme. Koordinata desnog temena će biti 0,5f minus 0,5f i 0,0f. Ovo je negde na sredini četvrtog kvadranta. I gornja koordinata, gornje teme će biti na 0,0f, 0,5f i 0,0f. Vidimo da sve koordinate definišemo kao 3D koordinate, to je zato što OpenGL radi isključivo sa 3D koordinatama. U svakom temenu prva koordinata je x, druga je y, treća je z. Sada je potrebno da ovaj niz pošaljemo na grafičku karticu. Da bismo ga poslali na grafičku karticu, moramo da napravimo buffer na grafičkoj kartici u kojoj će biti sačuvane sve ove koordinate. Rekli smo, kada kreiramo objekte u OpenGL-u, njih referišemo sa nekim neoznačenim integerom, pa će nam biti potrebna jedna promenjiva koja će predstavljati, koja će referisati u OpenGL-u na novo kreirani objekat. Pošto mi želimo da pošaljemo neke podatke na grafičku karticu, nama je potrebna jedna posebna vrsta objekta koji se zove Vertex Buffer objekat. Za sad, slobodno ignorišite ovo Vertex. To je buffer objekat, to je buffer na grafičkoj kartici i njegov zadatak je da iz RAM memorije neke podatke samo učita na grafičku karticu. Da bismo kreirali novi Vertex Buffer objekat, to radimo funkcijom glgenBuffers. Prvi argument ove funkcije je koliko nam buffera treba, treba nam samo jedan buffer, a drugi je gde će biti upisani ID-evi generisanih buffera. Nama je potrebno samo da ih upiše u ovu jednu promenjivu jer će kreirati jednu. Sad, zašto ovde stoji ovako adresa, ne vraća tu vrednost kao return, kao povratnu vrednost funkcije? To je zato što možemo u isto vreme generisati više buffera, na primjer 10, 15, 20, i onda sve njihove ID-e možemo sačuvati u jedan niz i vidjet ćemo kasnije kako to radimo. Sada treba da taj buffer aktiviramo i to radimo sa glbindBuffer. Prvi argument je šta zapravo pokušavamo da aktiviramo objekat kog tipa, i nama je potrebno da aktiviramo arrayBuffer. Taj arrayBuffer nam služi za slanje podataka na grafičku karticu. Drugi argument je ID objekta koji će zapravo predstavljati ovaj array buffer, i to je ovaj ID koji smo ovdje generisali. Sljedeći korak je da OpenGL-u kažemo, e sad, u ovaj objekat koji si ovdje kreirao i koji si ovdje aktivirao, sad u njega pošalji ove podatke. To radimo sa glBufferData. Kao prvi argument navodimo ciljani objekat u koji šaljemo, to je arrayBuffer. Zatim navodimo kolika je veličina podataka koje šaljemo, to će biti size of ovog niza. Treći argument je početna, to je null adresa na kojoj počinju ovi podaci, to je vertices. I ovaj poslednji je hint OpenGL-u zašto će se ti podaci koristiti. I sada sam ja ću ovde staviti da je ovo za statično crtanje. I ovako ispisane funkcije izgleda kao da sam ja ovo
ovako iz glave sve uradio, međutim to je što sam ovo izgucao mnogo puta. Dokumentaciju i više informacije za to šta radi svaki od ovih funkcija možemo naći na sajtu docs.gl. Recimo sada da nismo sigurni šta su tačno argumenti ove funkcije gl buffer data. Pa možemo ovde da je pronađemo sa gl buffer data. Nama treba verzija gl3 i dobit ćemo sve što treba da znamo o ovoj funkciji gl buffer data. Vidimo da target mogu biti razne stvari, nama treba gl array buffer, pričat ćemo u narednim snimcima šta znači ovi ostali. Veličina, to je veličina podataka koji se šalju u bajtovima, adresa početka tih podataka i ono zašto će biti korišćeni. Mi smo sad iskoristili gl static draw, a postoji mnogi drugi. Sada ako hoćemo da saznamo šta znači ovo gl static draw i šta znači sve ovo, možemo pročitati u opisu. U suštini ova prva reč može biti stream static ili dynamic. Stream znači da će taj sadržaj koji smo poslali biti modifikovan jednom i korišćen par puta. I ovaj stream mod se retko kad koristi. Static znači da ćemo jednom da pošaljemo i da crtamo stalno. I ovo je baš ono što nama treba. Mi ćemo jednom da definišemo te koordinate, onda ćemo da ih crtamo iznova i iznova i nećemo ih menjati. A dynamic znači kada stalno šaljemo nove koordinate, stalno šaljemo nešto novo u taj buffer i koristimo ga isto tako mnogo puta. Sad, ovo je samo hint grafičko ove OpenGL-u kako bi mogao bolje da stavi da rasporedi podatke u memoriji, jer ako stavimo na static, onda će OpenGL verovatno te podatke staviti negde u neki deo memorije koja omogućava baš brzo čitanje, ali ne toliko brzo i pisanje. Druga reč može biti draw, read, copy. Pozabavit ćemo se kasnije šta znači ostatak. Draw znači da ćemo to što smo poslali, te podatke, koristiti kako bi nešto crtali na ekranu. Sad, kao što smo našli iz ovo gl buffer data, možemo naći i za gl bind buffer. Gl bind buffer. Nama treba gl3. Evo ga. Šta znači svaki od ovih i pročitati dokumentaciju. Nećemo sad na ovim verbama baš čitati dokumentaciju detaljno. Ovaj sajt smatrajte kao man stranice kada programirate u C-u. I sve što vam treba od informacija u pogledu ovih gl funkcija i njenih parametara i šta znače, ćemo stalno tražiti na ovom docs.gl. Ok, da prođemo još jednom šta smo radili. Napravili smo novi vertex buffer objekat, ID tog objekta smo upisali u ovaj VBO, zatim smo aktivirali taj objekat. Setimo se kada u OpenGL-u aktiviramo neki objekat nad nekim targetom kao što je array buffer, svi naredni pozivi funkcija koji su tipa array buffer će se odnositi na objekat koji je identifikovan ovim generisanim ID-em. GL buffer data sve podatke koje smo napravili u ovom nizu pošalje na grafičku karticu. I rekli smo na kraju kada završimo sa slanjem tih podataka, mi obično razvežemo, to jest deaktiviramo ovaj buffer. Ok. Ovim smo sada poslali ove podatke na grafičku karticu. Sada je potrebno da OpenGL-u kažemo šta ovi podaci znače, jer vidite da ovde kada smo ih poslali na grafičku karticu, jedina informacija koju OpenGL dobije je koja je veličina u bajtovima, početnu adresu i
zašto će se služiti. Nigde ovde nije definisano da su to zapravo temena trouglova. Tremena jednog trougla, ovo je samo neki niz bajtova što se tiče OpenGL. Da bismo definisali šta to znači i šta znači svi ovi podaci, napravit ćemo još jedan objekat. I drugi objekat koji zapravo govori OpenGL-u šta znače neki podaci u buffer objektu, se zove Vertex Array objekat. Vidjet ćemo kasnije kako, ilustraciju njega i kako on izgleda. Postupak za generisanje ovog objekta je nešto drugačiji od generisanja buffera, jer Vertex Array objekat nije buffer, on je baš Vertex Array i njega generišemo sa GL gen Vertex Arrays. Treba nam jedan i upisat ćemo ga u Vertex Array object. Jednom kada smo ovo uradili, potrebno je da ga aktiviramo kao što aktiviramo i ovaj array buffer. I to radimo sa GL bind Vertex Array i prosledimo ID Vertex Array objekta koji želimo da aktiviramo. Preko ovog Vertex Array objekta mi ćemo zapravo reći OpenGL-u šta znače ovi podaci koji smo poslali. Da bismo rekli precizno šta znači svaki od tih podataka, svaki od ovih floatova koji smo poslali, koristimo funkciju gl vertex attrib pointer. Koji ima onako podosta argumenta. I kao što smo to radili sa GL buffer data, prva stvar koju ćemo da uradimo je da ovu funkciju pronađemo u dokumentaciji za GL3. Ok, vidimo sada da ovde imamo nekoliko ovih argumenta. Indeks, veličinu, tip, normalizaciju, stride i pointer. Tada ćemo detaljno proći kroz to šta znači svaki od njih. Ovaj prvi argument je indeks unutar samog vrteksa. Sad, svaki ovaj red u ovom nizu predstavlja po jedan vrteks. Sjetimo se, vrteks je skup podataka koji opisuju jedno teme. A to teme može biti definisano sa više atributa. Pošto mi u ovom slučaju imamo samo jedan atribut, a to je koordinata. I on se uvek nalazi na nultoj poziciji u okviru svakog vrteksa. Opet, posmatrajte ovaj niz, svaki red je jedan vrteks. Ovo je jedan C element, ovo je C jedan element, ovo je jedan C element. Bar ćemo mi reći tako OpenGL. Tako da je ovaj atribut koji sad hoćemo da konfigurišemo, a koji predstavlja poziciju na nultom mestu u svakom vrteksu. Sledeći argument je koliko ih ima. I ovo može biti 1, 2, 3 ili 4, ne može biti više od toga. Pošto je svako teme ovde definisano sa 3 floata, onda ovde upisujemo 3. Opet, to nije ovih 3 da ima levo teme, desno teme i gornje teme, nego da je svako teme definisano sa 3 floata. To znači ova trojka sledeća. Treći argument je kog je tipa. Pošto šaljemo floatove, ovde pišemo da smo poslali GL float. Četvrti je da li želimo da OpenGL normalizuje ove koordinate, i u našem slučaju u ovom nećemo ih normalizovati zato što su već normalizovane. Četvrti argument je kolika je ukupna veličina, odnosno koliko mesta ima od jednog atributa do drugog atributa. I pošto između ovog i ovog imamo 3 floata, onda ćemo napisati 3 puta size of float, jer imamo 3 koordinate do početka sledeće. Poslednja je offset unutar samog vrteksa gde počinju ove pozicije. I sad je malo čudno, ne možemo da prosledimo nulu ili 4 ili 8, tako neki broj, nego moramo baš da kastujemo void pointer.
Zašto je ovo ovako? Pa verovatno su hteli nekako da naglase da će ovo biti offset, kao da će se za toliko pomeriti pokazivač. Sljedeća stvar, kada smo definisali šta ovo znači, je da sada aktiviramo taj objekat. I to radimo sa GL enable vertex attribute array i navodimo poziciju atributa koji želimo da aktiviramo, a to je ova 0. I sad, kada smo mi ovo ovako ispisali, ovo sve deluje zastrašujuće, jer se ovako iz koda baš teško vidi šta zapravo znači svaki od ovih argumenata. I zato će nam ilustracije najviše pomoći. Vidimo sada ovde šta je zapravo ovaj vertex buffer objekat. Kada mi pošaljemo neke podatke na grafičku karticu, oni stignu tamo kao neki niz bajtova. Ono što mi šaljemo su tri vrteksa. Svaki od tih vrteksa ima po jedan atribut, a to je to su njegove 3D koordinate. Pa prvi vrteks ima x, y, z, drugi vrteks ima x, y, z i treći vrteks ima x, y, z. Pošto svaki vrteks ima po jedan atribut, oni su ovako usko upakovani. Recimo da svaki vrteks pored pozicije ima i boju, onda bi svaki vrteks imao dva atributa. Imao bi x, y, z koji predstavljaju njegovu poziciju, pa onda, na primjer, r, g, b koji predstavljaju boju red, green i blue. Pa bi zatim sledeći vrteks imao poziciju kao prvi atribut, x, y, z, pa boju kao r, g, b. I sve tako dalje. Videli smo na dokumentaciji da GL vertex attrib uzima indeks i veličinu. Sad, ovaj indeks predstavlja koji po redu unutar vertexa je ovaj atribut koji konfigurišemo. Pa recimo, pošto ovde u vertexu 1 imamo samo poziciju, pozicija će uvek biti na nultom mestu. U vertexu 1 x, y, z je na nultom mestu. U vertexu 2 x, y, z je opet na početku, na nultom mestu. U vertexu 3 isto. Sad za vertex 1, pozicija je opet na nultom mestu, x, y, z. U vertexu 2 isto, na nultom mestu, x, y, z i sve tako. Međutim, ova boja nije na nultom mestu, nego na prvom mestu. Posmatramo sad ove atribute unutar vertexa kao jedan element. Kada bi ovo bio neki niz, samo ovaj vertex, pozicija bi bila nulti element, boja bi bila prvi element. To je upravo ono što se određuje sa ovim parametrom indeks. Ovde navodimo da je u ovom bufferu da su ove pozicije koje smo sada definisali uvek na nultom mestu u svakom vertexu. Da smo hteli da definišemo sa ovim vertex attribute pointerom da ovi podaci znače neku boju ili da ovaj naš niz, pored ovih x, y, z, ima i ove RGB koordinate. Zamislite da se one nalaze ovde, na primjer, 1, 0, 1, 0, 1, 0, to je boja. 0, 0, 0, 1, 0, 1. I onda ovde 0, 2, 0, 1, 0, 4. I kada bismo mi hteli da konfigurišemo ovu boju, onda bismo ovde prosledili 1. Zato što se unutar sad ovako definisanog niza podataka RGB nalazi ne na nultoj poziciji unutar vertexa, nego na prvoj poziciji unutar vertexa. Drugi argument je veličina. To je koliko ih ima. U ovom slučaju, unutar vertexa, za tu poziciju imamo 3 floata, x, y, z, zato pišemo 3. Slično bi bilo i za RGB i za poziciju u ovom primjeru. Da recimo šaljemo samo dve koordinate, x, y, i da šaljemo samo r i g, da nema ovog z. Da je naš niz x, y, r, g, pa x, y, r, g i sve tako za vertexe, onda bi ovde pisala ne trojka, nego dvojka, zato što šaljemo samo x, y koordinatu. Odnosno, kada ne bi bilo ove nule ovde, ovde bi pisala dvojka zato što bismo slali samo x, y koordinate.
Treći je kog je tipa, pošto su svi floatovi, ovo je float. Četvrti, da li da ih normalizuje OpenGL ili ne? Kažemo ne. E sad ovaj stride. Ovaj peti argument, 1, 3, 4, peti argument, se zove stride. Stride govori koliko, kad sam ja sad u ovom vertexu ovde, i ja sad kao grafička kartica čitam ove pozicije. Taj stride meni kaže, koliko ja bajtova moram da se mrdnem u desno, da bi u sledećem vertexu koji hoću da pročitam, naleteo na pozicije. To je taj stride. Odnosno, kada sam ovde i kada pročitam ove tri koordinate koje su pozicija, koliko moram da se mrdnem u desno, da bi u sledećem vertexu ponovo naleteo na koordinate koje predstavljaju poziciju. Ovaj poslednji je offset unutar samog verteksa. Sad, pošto x, y, z se nalaze na nultoj poziciji unutar ovog verteksa, offset u bajtovima je nula. Međutim, za RGB, pošto se nalaze na prvoj poziciji, offset unutar ovog verteksa bi bio 12 bajtova. Pa bi da definišemo vertex attribute pointer za boju, ovde napisali 12. Vidjet ćemo kasnije kada budemo proslađivali, ovo ćemo sve raditi. E sad, šta je ovaj vertex array objekat? Pa, vertex array objekat nam omogućava da mi definišemo nekoliko atributa, kao što su, na primjer, pozicija, boja, i onda da ih samo aktiviramo kada su potrebni. Recimo, neka je ovo jedan buffer objekat iz prethodnog primjera, ovaj prvi, a neka je ovaj VBO2 buffer objekat odmah ispod njega. Kada mi aktiviramo GL vertex attribute pointer na nuli i definišemo koliko ih ima, size of, koliki je stride i koliki je offset, to zapravo, te sve informacije se upišu u taj vertex array objekat. I onda on zna tačno na koji vertex buffer objekat se odnosi i koliki su razmaci i šta znači svaki od podataka koji se nalazi u tom bufferu. Isto tako za vertex array objekat 2. Pošto bi u njemu ovde imali dva atributa, boju, poziciju i boju, onda bi ova dva pokazivača, prvi bi definisao kako se ide kroz pozicije, a drugi bi definisao kako se ide kroz boje. Još jedan način na koji možete da gledate na ovu funkciju GL vertex attribute pointer je kada grafička kartica krene da interpretira ove podatke. Ovom funkcijom se definiše kako će svaki od atributa da bude interpretiran, odnosno odakle se počinje čitanje jednog atributa, kao što je pozicija ili boja, koliko ih ima i onda koliko treba da se pomeri u desno da bi u sledećem vertexu naletela na isti atribut. Tako da GL vertex attribute pointer govori grafičkoj kartici za jedan atribut kako da ga interpretira i kako da se kreće kroz ovu memoriju koju smo i poslali, tako da uvek naleće na isti atribut iz vertexa u vertex. Sad, kao što smo ovde na kraju odvezali ovaj buffer objekat, tako ćemo sada da odvežemo i ovaj GL vertex array objekat, tako što ćemo da prosledimo nulu. I ovim smo kreirali ova dva objekta, vertex buffer objekat koji ima odgovornost da učita sve podatke iz RAM-a i vertex array objekat koji kaže šta ti podaci koji smo učitali znače.